Debeli minus koji je proteklih dana pogodio čitavu Srbiju ne prija ni domaćoj stoci smeštenoj u poluotvorenim ili zatvorenim objektima u Belegišu. Sudeći po priči uzgajivača junadi iz Belegiša, nije bilo većih problema kada je u pitanju funkcionisanje istih tokom ledenih dana. Moji objekti funkcionišu do minus 10. Sve funkcioniše do minus 10. E, kad pređe minus 10, onda su problemi zavrzanja pojlice, evo jedna je pukla, ali rešavamo to na neki način, nije ovo prvi put da je hladno. I krave dugogodišnjih stočara dobro su podnele ekstremno niske temperature. Podnele su dosta dobro, jer su kod nas su navikli na ispustu stalno, ali puštamo i unutra na mužu i sad ove što su tu, to su oteljene friško, znaš, pa one su unutra par dana. Znači nije bilo nekih većih problema? Ne, nije bilo. Prime se da su malko su uskinule mleko, malo količinu mleka su smanjile, dok je zbog hladnoći. S druge strane, niske temperature stvorile su problem uzgajivačima svinja. Zamrzavanje ovih sisaljki, nešta se vode, pa sam morali da, što kaže, dolivamo kantama hranilice, ali pregurali smo, malo su. U suštini nije bilo ovde tako hladno, nekde oko 8-9 stepeni u toku dana bilo. Stručnjaci navode da niske temperature ne bi trebalo da izazovu veće probleme kada su u pitanju goveda, ali svakako stočarima upućuju savete tokom hladnih dana. Kad pričamo o zatvorenim uzgojima, onda ono što je bitno reći da životinje koje žive, ako pričamo o govedima, u zatvorenim uslovima, te životinje bi trebalo da budu smeštene tako da se sačuvaju najviše od promaje. Znači, taj prostor bi morao da bude zatvoren sa svih strana, da ne bi, ako su se već prilagodile tom mikroklimatu u kome žive, da budu zaštićene od promaje uz, naravno, kvalitetnu ishranu koja je vrlo bitna za ove vremenske uslove koji su sada, kako za životinje koje su u otvorenim uslovima, tako i za životinje koje su u zatvorenim. Najneprijatnije je domaćim životinjama koje konstantno borave na otvorenom prostoru ili u objektima u kojima se ne greje. Belegiški stočari na svaki mogući način trude se da, koliko god im to mogućnosti dozvole, ublaže ekstremne uslove pomenutoj stoci i time im omoguće prijatnije dane tokom hladnih dana.